Hello! Hello! Evo mene u Skoplju! Mnogo nije ubavova Makedonija. Prelepo mi je, Malko prelepo. nije ladno. Jedva sam, meni nije ladno, Ja sam niska. toliko sam u entuzijazmu što sam došao, baš mi je nekako fenomenalno što sam došao, jedva čekam da vidim ceo Skoplje I ja. Da vidim gde će da me vodi sledeće, moja Sneška. Nemoj me Sneška. Sneki. Žane. Gde će Žane da me vodi? Yes. Evo, sutra ćete dobiti, snimit ću vam ceo ovaj vlog. I ovaj vlog će biti da vam predstavim Skoplje i moj seminar u Skoplju. I naše spomenike koje su bezbrojne. Ja sam oduševljen, ja sam totalno oduševljen koliko je ovde prelepo. Evo, ovo je jedna prelepa jelka. Ovo je tamo hotel gde sam ja smešten. London. Druge godine Ko je ćemo ovo u spomenik? Aleksandar Makedonski. Tako je. Pogore snimi go nego fatica. A sad moram da snimim jednog glava koji ga čuva. Evo ga, to je Skoplje, prelepo. Ima tamo jedna velika tvrđava. Kako se beše, kažeš, to je... Arheološki muzej. Arheološki muzej. Ja moram da vam pokažem to. To je jedno predivno mesto. Baba, snimi go sa crveni oči. Ugi obojile očite ovio od opozicija. Ovde je inače politička kampanja, sutra su predsjednički izbori. Ne, Preko sutra. Ja sam došao tu, parlamentarni. Ja sam došao da malo da pomutim lončiće ovde. Pogledajte ovu građevinu. Mnogo mi je ladno mene. Sada ja i Žane prolazimo kroz tunel. I Sneška. I Sneška i Žane. Pogledajte kako je lepo. Pogledajte kako je lepo, ljudi. Sada glumim jednu blogerku. Pogledajte kako smo lepi. I ja, kako ona ninja. Aj ova. Ajde, kako da uđemo u to. I uvek kako ona pepelaška ona. Pogledajte kako je kod njih ukršeno za Novu godinu. Prelepo, pogledajte. Ovo je fenomenalno, prelepo. Pa ne možeš, Žane, da uđeš. Jedno vince. Kako je ovo vince? Za dobre dojde. Kako je ovo vince? Ovo je muskat stobi. Jel da? Kako je, jel to neko poznato makedonsko Mnogo poznato makedonsko vino za dobre dojde na Stefan go Skopje, Makedonija. Sve ste razumeni. Vidite kako se ja gostim ovde u Makedoniji, a? Da li vam se sviđa? Ja sam crvena ne zbog nešto drugo, zbog ovo. Okreni da vide ljudi. Da zbog toga. Da znaju. Stefane, ja te volim. Ja te zaista volim. Evo, i ovde mogu da radim rad pred ogledalom. Javljamo se sada iz sobe. Sad sam došao... Sada sam došao u sobu i da odmorim i prelepi pogled. Sad da vam pokažem pogled. Wow! Pogled je na centar. Ne znam da li se dobro vidi. Sutra ću vam pokazati kako izgleda centar. Magično, što kaže Snežana. Ima mnogo spomenika i jako sam uzbuđen povodom sutrašnjeg dana. Jako sam uzbuđen kako će to sutra sve da izgleda. Prvi put sam u Skoplju, prelepo mi je ovde. Fantastično se osjećam. Sada Stefi ode da spava. Čekaj da imamo, pala mi je kosa. Sve dan sam nosio kapu, sada ode da se tuširam, ode da spavam i idem da džuskam, možda malo budem džuska uz muziku. Sutra je seminar! Hello! Dobro jutro. Evo sad sam se probudio i javljam vam se iz hotela London sa trga iz Skoplja. Ono što želim da obavestim sve da će danas biti jako sunčan dan, jer ipak sunce se probudilo u Skoplju. I ono što stvarno se dešava da je ovde stvarno jako sunce danas. Tako da, gde god da ja dođem, nosim sunce sa sobom. Ne zovu me za džabe Stefo sunce. Ili ti samo sunce. Juče sam bio toliko umoran
i trokirao sam je dok sam pričao i napolje dok sam pričao kao da mi je zaleđena vilica bila. Baš je bilo fashion yes. Ode mi malo ruka, okej? Jedva čekam sled današnjeg dana. Sad idem dole na doručak. Pa posle idem na snimanje. Uključit ću se malo i sa snimanja iz emisije. Zamislite, bože kako sam rekao. Zamislite, TV se zove TV Sonce. Mislim da ništa nije slučajno, tako da ja sam na televiziji koja se zove Sonce ili ti Sunce. Tako da jedva čekam sa prekrasnom Julijom da snimimo intervju. Malo ću se i tu uključiti i posle toga idem da uživam, da dam svoje srce, svoju dušu kao što i to uvek radim toj divnoj publici koja je došla i da sasluša moje predavanje. Inače, sad sam dole sišao na doručak i naručio sam Sunrise. Kad sam vidio u meniju, nisam gledao šta je, samo sam ga naručio. Dragi moji, ovo vam je doručak Sunrise. Evo ja i Žane smo došli ovde da čekamo sad Juliju za intervju. Jel tako? Tako je. Potvrdi? Čekamo je sad na intervju, kad ona dođe, onda ćemo se malo uključiti isto kad bude malo sa intervjua, da vidite kako je to izgledalo. Što se sluči drugo, Stefan? Pravo kažu, naša unutrašnja snaga se nalazi u toj ljubavnosti. I taj naš unutrašnji glas nam počne da se obraća kada mi počnemo da vidimo čujemo. I kada mi vidimo da sam ja uvijek svima imao šta je treba da nauči sve. Dragi moji gledalci, ja s vama javljam sada iz Public Rooma, sa mnom je Julija. Julija, kako si? Ja, super sam. Znate šta, dragi moji? Dragi naši, u stvari. Meni je jako drago što me sada Stefan intervjuiše, a ovo je znak televizije Sonce, znači na makedonskom, gde ja radim. Da, moja televizija i gde ide moja emisija Buđenje sa Julijom. Obavezno da pogledate. Da, Buđenje sa Julijom. Gde te mogu naći na YouTube? Znači na YouTube moj kanal Buđenje sa Julija. Može da vidite moja ta emisija, možda da prostite moje emisije, ima puno toga, mada i puno toga nisam stavila. Uskoro. Uskoro, da. Naravno, uskoro bit će i emisija sa Stefanom, jer sam snimila materijal za 2 emisije. I iskreno da vam kažem, najiskrenije, tako mi je drago što je Stefan moj gost bio. On je jedno takvo sunce, to je jedno takvo sonce, znači i baš je rekao da je za televiziju Sonce, a njegov je zaštitni znak Sonce. Ja gledam Stefane, tvoj face i to, ali nisam, znaš, gledam te sunce, ali nekako mi nije palo na pamet baš da te tako predstavim, ali kad sam ga predstavila, rekla sam, pored mene sedi jedno pravo sunce. Joj, Meni je jako drago što sam upoznao ovakvu divnu osobu. Ja moram da se pohvalim samo koliko ti imaš godina, moram da kažem. Samo da vam kažem, odmah odustanite sa to da ona ima 20, 30, znači odmah se pogrešili ste, znači. Ona će vam reći sad koliko ona stvarno ima. 2 petice, pa samo petice redim. Pogledajte, ovo je rad na sebi. Ovo je rad na sebi na delu. Ja hoću da izgledam i ja, ovako u 50 godina. Ti ćeš izgledati još bolje. Rad na sebi je zaista. I to smo pričali u emisiji, kad volite sebe, kad zavolite sebe. Moram da kažem da ja i ne razmišljam, Stefane, kako izgledam. Da prosto nemam vremena. Ja moram da ti kažem da ti izgledaš fenomenalno. Još nešto moram da vam kažem, dragi gledalci, da se uključimo ponovo. Moram da vam kažem, Julija, reci mi, šta ti još radiš pored toga što si voditeljka? Ja sam 30 godina, možda i više, na makedonskoj estradi, znači poznata sam pevačica, interpretator, pop, glazbe i folk glazbe, znači godinama me poznaje. Zadnjih godina isto tako bavim i motivatorstvom i life coachingom. Jednog dana zajedno na sceni. Da, tako da, znači ja imam isto tako
svoje klijente sa kojima radim. Tako da, eto, puno toga, Stefane. Hvala puno da si me promovirao. Uhvatite sebe, zavolite sebe, ajde idi da se vidiš. Zavolite sebe i sve oko sebe. I život će vam biti bajka, jer u stvari mi pišemo svoje živote, kako si ti rekao. Život je bajka čiji si ti pisac. Tako. Mašemo im. Ćao! Ćao! Volimo vas, pozdrav iz Skoplja, Stefan je fenomenalan, Stefanu želim i predviđam super karijeru i on će biti jedan vođa kakvog nigde u svetu nema. Duša, vidimo se na seminar, počinjemo uskoro seminar. Ova je devojka koja se zove kako? Tina, ona je prvo pristigla, bravo za tebe, aplauz, na vreme si, bravo. Evo mi se spremamo, uskoro će da krene seminar, tako da drago mi što si došla i nadam se da ćeš da uživaš i da doneseš neke bitne odluke danas. Svakako, hvala ti što si tu. Ništa, evo ljudi se polako pristižu, da vam pokažem kako izgleda malo ova sala, baš je predivno, onako malo skroz rustik i moderno. Isključio sam muziku zato što da zbog autorskih prava da me ne tuže, inače gruva muzika dok ne dolazi drugi. Tako da pozdravljam vas sve i šaljem vam jednu veliku ljubav i dobit ćete slike i snimak sa seminara neki poslije ovog. Ljubim vas sve. Sneška, imaš nešto da kažeš? Imam, jeste, evo čekamo goste i oni ne znaju gde je točno ovo i ja sam do sada objašnjavala. Jedan smajlić. Evo sad smo pripremljeni, dobro večer. Što imate da kažete, gospođice Žana? Gospođice, a je ovo drugo video? Evo ga drugi video. Čekaj, 3-4. Evo ga. Dobro večer. Dobro večer. Дека не треба да се критизираме себе си. А што прават луѓето? Најчесто се критизираат. Знаеме, застануваме пред огледало и не мора да застанеме, навечер пред да се легнеме, ти ова не го стори доволно добро, можеше да го направиш многу подобро, зошто ова го направи така, таа одлука не ти беше добра и така натаму. Тоа ви е сосема погрешно. Престанете да се критизирате себе си. Почнете да се сакате себе си повеќе од било кога. Најстрашно и најлошо е да се критизирате себе. Мириш и Стефан Иванович. Joj, miriš koji ja vidi koliko ga... Miriš se svaki put, pa onda ona uzim bana. Joj, vidim, ja sam uzima ovako, ono kao, ne znam, pare paca, što ležite, gledajte, ležite parice. I onda sam mišao, vidi koliko para, eto, na sve strane, ima toliko para. I ono što sam radio u trenucima, je to sav moj prihod koji mi je tada moj jako dobar kolega Nemanja Iličić, sa kojim vodim Mortis House, mi je rekao: Stefane, ja tebi predlažem jednu sjajnu konstrukciju sa kojom ćeš ti odraditi i napraviti sjajnu ideju za svoj novčani budžet i uvećati svoj novčani. Ja sam pitao, ok, što ne treba sad uraditi? Ajde mi pokaži šta je treba sad uraditi. Ja sam rekao, prepuštam se, slušam te, radiš. I ja sam odradio to i imao se sjajni rezultat. Stvari u sledeći. Kada imate bilo koji dohod, da li je to 100 dinara, da li je to 1000 dinara, da li je to 11.000 dinara, da li je to cijela vaša plata, odvojite 10. Evo završio se još jedan fantastičan seminar. Pozdrav za moje asistente. Pozdrav. Nisam stigao sve ljude da uhvatimo, pošto je bila velika gužva i vidjet ćete možda selfie fotografije, brze, posle ovoga, sa svima interesantnim učesnicima koji su bili, prelepo je bilo. Bilo je fantastično i jedno čekam drugih gradova, jedno čekam sve ono što ovaj život nosi. Hvala što sam dobio ovu priliku da u Makedoniji proširim sve moje znanje i sve ono što ja znam i hvala Juliji na fantastičnom intervjuu i Snežani na fantastičnom pozivu na seminar, fantastičnim ljudima koji su bili, svi koji gledate, hvala vam, srce je to. Završili smo jedan fantastičan seminar. Ja vam da vam pokažem kako je Skopje prelep grad. Gledajte kako su oni ukršeni, kako su oni dočekuju novu godinu i
Ja sam oduševljen. Paketici, evo ga i smajli. Divno. Prelepo, znači, baš je prelepo. Što volim ove novogodišnje dizajne razine. Prelepo. Evo ga i anđelčići. I baš je predivno. Ono što me najviše fascinira kod njih u cijelom Skoplju je to što svaka zgrada ima prelepu fasadu. Kažu da su to uradili u roku od ove 2-3 godine. Urađeno je sve u nekom barok stilu. Svaka zgrada je osvetljena, kao što vidite, baš je prelepo. Tamo se vidi Aleksandar Makedonski. Želim sad opet da vas provedem malo, evo ovo je hotel u kojem ja sam osio, ali želim da vas provedem malo da vidite kako je ukrašeno ovdje i kako je malo do onog mosta tamo inspirativnog i lepog i onda ću posle da se vratim da spavam i onda sutra ću da vam pokažem sve ostale delove. A sad ću da okrenem kameru da vidite kako to izgleda ode napred. Možda shvatiti da nisam lepo bio snimio, evo da vam pokažem pošto sam stigao do ovdje. To je njihov arheološki muzej, ovo ispred. Ovo tamo je ne znam što tačka, sutra će nam Snežana objasniti. Ovo je jedan most, drugi, tamo su neki brodovi, to ćemo sutra isto vidjeti i pokazat ću vam. Ovo su ove predivne, ukrašena drveća, malo da se približim kako će da izgleda u nizu, ali izgleda fenomenalno. Evo, gledajte kako je to ukrašeno. To je njihov spomenik i njihov trg. Podsjećam malo na kraju. Evo mi kod Jelke, Jelka i ja. Pogledajte ovu Jelku predivnu u pozadini, prelepo. Tako da, evo sam, tu sam u tunelu, pogledajte kako prolazim, kako je čarobno. Čarobno i magično. Ja mislim da i Maša rekla da kad ja kažem čarobno i magično je to da ima neku novu ruhu i da to nije tako kao kad drugi kažu. Tako da, kisu za Mašu i hvala ti. Ode u sobu. Idemo crveni tepih. Se izvijamo. Kako lepo ima da plešem sam sa sobom sad. U prelepo Skoplje, I love you. I ja vo Skoplje slušam Relju. Tu je na televiziji, fenomenalno. Dobro, malo Srba. Dobro, što nema Vesne Zmijanac. Evo da vam pokažem ovo gledalo koje su jako da mi nedostaje. Ono što želim za kraj ovog dana da vam kažem, vesakam si te najmnogo. Ja mislim da sam to pravilno i korektno rekao. Tako da, volim vas sve, ljubim vas sve, hvala vam na današnjem danu, meni su oči pale skroz. Idem da legnem da spavam, da se naspavam, a sutra ćete dobiti nastavak ovog videa.